ja sam Nadja. Dobrodošli na naš novi video. Danas igramo jednu novu igricu. Ja sam mnogo stresna, svaki put radim ovo kad igramo igrice, ali ovu igricu mi zapravo znamo. I igrali smo isto kao i vaterpolo kad smo bili mali. I dok sam tražila neke predloge koje ste mi dali za vaše igrice, nisam uopšte mogla da nađem, pa sam pronašla i naletela sam na ovo. I evo, sad ćemo mi tu da napišemo Enter your nickname. Mi ćemo biti Andjela i Nadja. Kraljulek. Eto. Single player, two players. Kako je to igrica? Ne znaš igricu? Ja se toga ne sećam. Andjela, nešto puca lopte, šta ti je? Nadja, zazvala si se oko imena, bolje promeni. Obje stvari. Back. Can I go back? Da, Nadja, uvek tako neke... Andjela i Nadja, da evo, sad ću to brišiti. Na X, da. Yes. Yes. Nemo nickname. Bićemo Nadja. Bićemo Nadja i Andjela. Idemo sad na two players i sad si ti Andjela. Koja ćeš bolje budući? Neću razi. Krenimo i sad ćemo malo da držimo kompjuter ovako na sredini, jer uvek nekako nam ovaj laptop bude više kad nađe, pa imamo se da zbog toga ona pobeđuje. Idemo na battle? Ajde. Šta imamo ovdje da radimo? Više, gdje si mi sad? A što mi ne radi? A šta da nam da bežimo od loptica? Ne znam, ne sećam se. A što mi ne radi? Što će mi pucati? A ja? Na ovo. Ovdje idem ovako i ovdje pucam. Ajde, battle. A što mi je neće da pucao? Kada ti pucao? Na koja slova? Pa na nula, kaže. Moraš onda da uključiš ovo velika slova. Ajde sad. Neće. Ups! Nadja, spašavaj me. Ne znam što neće. Koja ćeš slovo da ti bude? Ovo. Eto. Može da se namesti. Baš kao što znači. Ekstra. Bravo, Andjela. Nadja wins! Get ready? Yes! Male loptice. Bože, pobit će me neka. Nadja wins! Nadja wins! Wings! Penju se. Da, u stvari srećam s ove igrice. Ubilo te. Dobro, navikli ste da ja uvijek gubim. A joj, nju biše može puknemo samo kad je ovako, a? Šta? Čekaj, neću. Ne, možemo samo kad je ovo otvoreno. Stvarno? A šta ti je to? Šta si to dobila? Ha, upucala sam ih. Nadja wins! Ha, smešno, bože! Šta je ovo? Ajde. Čekaj, ovo gledam sad mora da udari negdje da bi mi mogli to da... Puknemo! Jedu samo da bežim. Evo ja ću postavljam ove. Šta postavljaš? Šta je to? Ha, dobila sam nešto. Dobila sam nešto. Imamo neko vreme. Ne, šta je to? Ne znam. Ostavljamo još jednu. Ne znam što je bilo to vrijeme. Ajde. Haa! Nadja wins! A ja ovog puta nisam umrela. Umrela. Nadja wins! Umrela. Šta radiš? Pa ja uopšte nisam videla ovu malu plavu lopticu. Ja sam krenula kao ovaj zelene. Šta je ovo sad? Ko padnemo? Pa mi treba da padnemo. Ove male loptice kad se stvori, ja ih uopće ni ne vidim. Znači nije... Ali ono bilo... Šta se dogodilo? A joj, sad mora da puknemo ove da bi pukli one, da bi oni pukli one. Stajaću u čošku. Sakriću se malih loptica. Ajde ti stoj sa strane, ja ću ih pobijam. Nadja, spasi mi život, molim te, ja ne znam da igram. Ajde, mi smo prvi put! Jap! Šta je bravo, šta je ovo, šta zašava? A ti si umrla. A trebala sam tebe da pustim, ja sam htjela da te spasim. Ma idi! Da, ja sam željela nju da spasim. Željela da bude moj spasitelj. Jel? Spasitelj. Spasitelj. Jure me lopte. Strašno. Znači, strašno. Vi ste vjerovatno već navikli šta je ovo? Samo puci, samo puci, samo puci, samo puci, samo puci. A za ne da izmoj. Ajde, sad mi ih upucamo sve. Jel može? Može. Prisad, prisad. Sad ima ove male. Sad još gore. Sad još gore. Pucaj! Umela sam. Andjela&Nadja! Good luck. Good luck, sister. A što su već ove male? A što ja sad ne mogu napraviti? Ne možeš se penješ na moje crne. Jo, bože, šta mi kažeš? Nadja, ona stigne do njene crne pa mi kaže da bi ja bila sporija. Nema veze tebi, neka preublje. Beš? A što je ovako? Andjela, šta se događa? Šta se dogodilo? Ne sva šta desilo? Desilo se to da su to mnogo, ja mislim, male. Ja sam umrla. Kakva nesreća nas zadesila. Ej, sljedeći put moramo da igramo i ja ovdje se klizamo. Aaa, kao klizališ? Nadja wins. Ne, sljedeći put moramo da igramo ono u timu, dok ne pređeš nivog ne možeš da... A šta smo sad igrali? A sad i kad ne pređemo nivo, mi idemo na drugi nivo. Da. Vidiš čim neko... To je dobro. Jups. Znači, rekao sam ti da isključiš, zašto nisi isključila? Podsjetnik naš. Ne možete da kažete da ja nikad ne pobeđam. Andjela&Nadja. Bežim. I opet Andjela&Nadja. Znači, šta radiš to? Da pustim da igramo zajedno, ti i ja. Nije fair. Mislim da je ovdje kooperativ, jeste, da budemo kooperativne. E sad vidi, sad ću se počekati. Sad nema niko. Get ready. A prije smo uvek tako igrali, ne znam što si sad pustila. Andjela, moraš da se bežiš od tih loptica. Aha, prejde na njih. Ha, pobedili smo. Good job. Aaaa, tvoj prsten. Trebala si da ne mrdneš. Galilea, ne mrdi. Spasila sam ti život. Thank you. Hajde, Nadja. To, get job. Good job. Get job. Time bonus. Vidi, imamo time bonus. Mnogo smo brzo prešli. Kakvi smo krasići. Bože. Joj, šta je beš ovo? Aaaa! To te štiti, štit si dobila. Hoću ja štit. Nice try. Šta se desilo? Šta se dogodilo? E pa, isključilo nam se. Ali nema veze. Trebali smo od početka da igramo u timu, da prelazimo nivoje. Tako da ukoliko želite to da vidite, da radimo, da igramo u nivojima, da prelazimo zajedno, lajkujte ovaj video i pišite nam u komentarima. A sljedeći put se vidimo uz igricu Vatra i Voda. I pa se vidimo uz igricu Sladoledi, pa se opet uz ovu igricu. I da ako imate još neko zanimljivo